izvornog melosa, više taj žanr zastupljen. Nemam sevdaha iz Bosne i baš nešto razmišljam na tu temu. Mislim da bi to bilo dobro i da su se konačno stekli uslovi da može i to da se stavi na CD. Ale, jasno pitanje za Miška. O sevdahu, molim. Ne, ja ću tebe... Ako može o sevdahu. Sećamo se vremena turneja, dugih, dalekih. Sad sa ove distance vremenske, ajde i ovim godinama, da li bi imao energije za onakvu dinamičnu karijeru kakvu smo imali i uopšte za izazove i sve to što su nosile sobom turneje, one kad odeš od kuće po 10-15 dana, dva do tri koncerta dnevno, da li bi, šta misliš, da li bi mogao sada to da izdržiš i da li bi ti to odgovaralo? Jesa, ja moram odmah da te demantujem. Pa što me, ja te pitam. Smatram da si mi postavila pogrešno pitanje, to jest pogrešno je osoba si postavila pogrešno pitanje. Apsolutno, ja i dalje radim u najvećem jeku, kao što sam radio, hvala Bogu, nekad, jer što rekao moj pokojni rođak i prijatelj Savo Radosinović, radi šta da radim, moram. Ove, vidi, apsolutno, kad se radi posao koji se voli, i kad odabereš i opredeliš se za nešto što je ovog tipa koji mi radimo, jedino malo sam razočaran u moram da kažem, neko će se uvrediti ko gleda ovu emisiju, malo sam razočaran u publiku, prihvata, pohvalili su je ukus, ili je nametnuto nešto pogrešno, pošto su jake medijske forme nametnule nešto gde publika više ne zna šta je, maltene ne zna šta je pravo. Samo malo da se obrne situacija. Razumem, mislim, ja polazim od sebe. Znaš, mislim, realno posla je mnogo manje. Dobro, znači, sporadično imam i prosto ovo. Ja se izvinjavam što sam pogrešno pitanje postavila, nisam znala da još uvek ima ljudi i kolega koji imaju te turneje. Pa ne, turneje. Ja sam konkretno postavila pitanje. Nije to turneje, one što mi što smo imali, turneje koje smo imali. Ja sam na to mislila, ja mislim da sam lepo formulisala. Bila jedna forma posla koja je bila stvarno onako za jedno poštovanje, za jedan nivo visok. Međutim, dobro, sad je to malo svedeno na drugi neki kriterijum. Pa da li bi ti to sada voleo na taj isti način da radiš? Da li bi imao snage, elana, energije? Da se izgralimo u autobusu, pa zašto? Pa šta ima veze, znaš, ono kao dođemo. Idemo mi na sreću na Evo Spomenara, pa da čujemo kad se isključi kamera šta je to bilo u autobusu. Evo, pošto gledajući, polako, ali sigurno stigli smo do Spomenara. Tako je, markeri su tu, panel takođe, vidjet ćemo još koliko će naši gosti biti kreativni. Yeah.
gledalci, videli ste šta su naši gosti nacrtali ili napisali, a sad malo da to prokomentarišemo. Mire, prvo mislim da je poruka jasna. Da. Kato je u srcu. Da. Hvala Miro i vi ste u našem. Čirko je drugi, mislim da to nije jasno. Čirko je vrlo jasna poruka, to je moj mačor koji je, nećete verovati, kao čovek. Toliko je pametan. Ne, verujemo ti. A ovo je čak počinio da liči na čoveka. Pretvara se iz mačora u čoveka i dobija formu pravu. Ljudskog bića. Pa kaže da kuće agencije liče na gazde. Moram da budem iskren da me večeras ovo što sam napisao inspirisala Jasna sa onom pričom o skladu emocija i godina. Skladu ili neskladu? Pa, dobro. Prepoznaće se onako kako kome bude odgovaralo, ali samo želim da podvučem da stvarno po meni koliko čovek godina ima jeste. Bitno je, ali ne toliko ako je čovek zdrav. Nebitno je da li ima 50, jeli, šta vredi onom koji ima 20 ako, ne daj Bože, je bolestan. Jasno. Hvala. Pa evo ja sam dobila ideju. Koleginica Mira mi je ovako bila inicijalna kapisla. Pa da vidio sam ja da vidim. Nisi, nažalost. Ne kažem, zamislim da se ne znači sve u svemu, samo nisam ona veća usta dobro nacrtala, moram tamo jednu liniju da podvučem, a ono u velikim usnama su moje usne, a u prevodu poljubac za gledaoce ove emisije. Su ono ceci na lepo. Ustavi ili karlači? Lepo, Miljko. Pa jednostavno, oni su sve nešto tako blizu, ja sam odlučio se jednu kuću KTV. Hvala. Sad imamo kuća krov KTV, nad glavom. Imate krov nad glavom, imate moj blagoslov, kuća KTV. Hvala Miljko, neka ovo i vama u budući bude druga kuća. Mi ćemo zamoliti Andreju da damama donese dar cvećer Evergreen. Hvala cvećer i Evergreen, kako na ovim buketima, tako i na ovim cvetnim aranžmanima u studiju. Hvala vam Mira što ste bili naša gošća. Hvala i vama što ste naša. Naši Miško nema cvet. Miško, hvala Miljku, hvala Rikiju, hvala. I vama hvala. Nema na čemu i drugi put. Eto, hvala ekipi na realizaciju ove emisije. Hvala Butiku Brami Kralja Aleksandra 36. Hvala Filik Bendu koja ćemo čuti posle moje kolege. Tako je, veliko hvala i Butiku Gold Fashion koji se nalazi u ulici Kralja Aleksandra I. Karađorđevića 28 u samom centru Zrenjanina, Pink tržni centar. I veliko hvala frizerskom salonu Beba Gundulićeva 14. Hvala i vama što ste i ovoga puta bili uz vaš omiljeni talk show. A za kraj, Filik Bend! Pa, dobro, godine od tebe do mene, al ne mogu da me promene. Još sam onaj isti čovek, što te isto voli do vek, i što samo za te dvoje usne zna. Još sam onaj isti čovek, što te isto voli do vek, i što samo za te dvoje usne zna. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi Bogu. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi Bogu. Kao da je juče bilo sve, komo se i slaže godine. Još kad lipa zamiriše, komo srcu čežnje piše, to ime što me tugom opija. Još kad lipa zamiriše, komo srcu čežnje piše, to ime što me tugom opija. Nije ljubav.
fotografija da izgledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi Bogu. Nije ljubav fotografija da izgledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi Bogu. Osjeti se neki veliki dim u avionu. Sačuvaj Bože, mislim, ono, stjuardese su zrujele, idu levo, desno. Vidimo mi da je to nešto vrlo ozbiljno. I odjednom, vrlo onako hrabro i hladno, govori kapetan aviona Petrović i neki, kaže, dragi putnici, nemojte se uzbuđivati, u avionu je izgorela neka nevažna instalacija. Nevažna. Čirko je drugi, mislim da to nije jasno. Čirko je vrlo jasna poruka. To je moj mačar koji je, nećete verovati, kao čovek. Toliko je pametan. Ne, verujemo ti. Kako mogu tako da voze? E, kako sam ja to pomislila, onaj od ozgo i ovaj odavde, jedan drugog nisu toliko primetili, ovaj stalo gleda ovamo, sudare se. Pogrešno se sudariš. U tom trenutku, ja izbezubljena, ovako gledam i ovako stisnem onaj jogurt i on počne ovako... Posle sam odmišljam u kiflicu i... Bila ovako mala devojčica i ja stalno njoj, kad je sretnem od prijatelja, ja kažem, tebi će Čikariki pevati na svadbi. I Boga mi jednog dana telefon, kaže, Čikariki, ja se udajem. Ja sam ja obećao, ispunio sam.